Sledeći domaćin dolazi iz Knjaževca. Tačnije, mi odlazimo kod njega u Knjaževac. Saša je pravi heroj, saznaćete i zašto. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Dobro, hvala. Jel tu možda Saša Tošić? Da, tu je. Tu je? Da. Tamo negde? U kancelariji preko puta. Aha. Možete nešto da nam kažete o njemu? Pa ja mogu da vam kažem zaista sve najbolje, jer je on osoba koja ruši sve tabue o osobama sa invaliditetom, s obzirom da zaista samostalno funkcioniše, da mu pomoć drugih lica nije potrebna, voli da pomogne drugima, tako da mislim i da zaslužuje da bude u vašoj emisiji. Oženjen. I naravno da nađe osobu koja mu odgovara. Baš ste ga ishvalili. Je li on tamo? Tamo je. Idem da proverim tu vašu priču. Izvolite. Hvala vam. Hvala i vama. Prijatno. Ćao. Ćao, čao. Ćao, Sale, si dobar? Dobrodošao. Pa hvala, lepo. Mogu da sedem? Može, naravno, izvolite. Šta radiš? Pa, malo organizujem neke aktivnosti za par dana, neku ligu kuglanja, tako. Kuglanje, jel? Da. A čime se ti sve baviš? Ove prostorije su međuopštinske organizacije Saveza slepih Zaječar. Odakle je proistekao taj neki sportski klub Olimpik, pa smo član Nacionalnog sportskog saveza na nivou Srbije, imamo ligu golbala, ligu kuglanja, bavimo se atletikom. Bukvalno dosta sporta pokrivamo. Čovječe, ili imaš ti vremena za odmor, da izađeš napolje, da se prošetaš? Naravno. Pa ajde da izađemo, vidim da si umoran. Za sve se nađe vremena. Ajde, hoćeš da izađemo malo napolje na vazduh, da odmoriš malo. A? Idemo. Ajde, evo ja te vodim malo napolje, ajde da odmoriš. Postoji još jedan deo Srbije u koji naša ekipa još nije išla. Ove godine prijavio nam se domaćin sa Kosova, iz Zubinog Potoka. Vreme je da i njemu nađemo ženu. Osjećaj je poseban, jer se i u taj deo Srbije vraćaju ljudi, a sa njima i nada da će sve biti bolje. Vodenički kamen nije stao i to nas raduje. Zdravo, Marko, može li se? Zdravo, može se, evo ide polako, ajde, izvolite, uđite. Kako si Evo, dobar? dobro, kako ste vi? Dobro došli, evo, ništa, uobičajeno. Hvala vam. Ja ju gasi, hoćeš da se čujemo? Dobro, može, važnije. Marko, su se sačuvali ovi stari zanati, Pa bar ovde na sačuvalo se Kosovu? još par. Ovde nema ih puno. Nema ih puno? Nema. Koliko još ljudi se bave ovim? Pa možda još 2, 3. Nema više. Je li tebi ovo osnovno zanimanje? Ne, nije. Hobi? Hobi. Osnovno zanimanje radim u domu zdravlja Zubin Potok. Medicinska sestra? Ne, u računovodstvu radim. A, u računovodstvu. U administraciji. Ekonomski tehničar. Ali sam živiš ovdje? Sam. Skroz sam? Skroz. Sam? Sam. A kad dođeš kući s posla, sam? Sam. Kad pođem na posao, vrata zatvorim. Kad dođem s posla, otvorim, uđi i sve tako. Pa li ti dosadno? Pa desi se ponekad i jeste. Znači zato vodenica, pecanje, šta još? Pa zbog toga. Lov, bašta, pomalo rad u bašti i tako. Ne možeš da kuvaš? Pa ponešto umijem, šta da reći. Pa moraš, sam si. Morac, jes. Praviš rakiju? Pravim, pečem rakiju. Kad rode šljive pečene, kad od šljive, od jabuke, od kruške, sve zavisi. Marko, znaš da sam ja prvi put na Kosovu? Znam. Otićemo do jezera, imamo tu manastir, jedan duboki potok, možemo i to da obiđemo ako želite. Može, da. Jes da pada kiša, ali ništa nam. Imamo kišobran tu. Imamo kišobran, ponela sam sve. Još puno toga će Marko kasnije ispričati. Ali ako je ovo nekoj od vas bilo dovoljno, olovku i papir u ruke i pišite mu. Upoznali smo Marka,
A gore na severu, u drugoj pokrajini, čeka nas još jedan domaćin, Aleksandar. Ponudio me je kafu. I dok sam čekala Aleksandra, počeli su da se pojavljuju članovi njegove familije. Dobar dan. Dobar dan. Ste vi došli da mi ženite sina? Ja došla? Evo, odlično. Pa dobro, sad zavisi kako mu krene. Mora krene dobro, kako vi krenete i ja, mora nema brdanja, ima da bude pravo, ja mislim. A vi ste tata, jel? Ja sam u tata, da. Jao, je, pa super, onda da čujem neke informacije iz prve ruke. A ovo je kafana njegova? To je njegova. On je to sam otvorio? Da, to je njegova, njegova sestra je dobila stan, ona je u Beogradu, ona ima sina. Vi ste sve obezbedili, još samo unučiće? Imaju još 2 kuće da prodaju u Beloj crkvi. Bilo je 3, ja sam u Renu da prodam i ja, nema smisla sve ostaviš da prodaju oni. Jel Saša na vas? Nije na mene, da je na mene, ja sam mu rekao, evo ja su ženi za nedelju dana i bez vas. Eto, ali on je drugačiji, on je veoma osetljiv, to me i plaši, zato bih voleo dok sam ja živ da to rešim. Znate, da on se Nego, reši. bit ćemo lako za to, nego deta kafa, ja ne znam, on je mnogo spor. Kako on Sašo, misli da se ženi, donesi stvarno? kafu ovde, inače se ti ugovaram da si razbio nekoliko automobila. Nemojte ga hvaliti više, molim vas. Sjetiš, bre, prijota malo da popravite naciju. Jao, nemojte više tata da ga hvalite ko Boga vas molim. Upropastit će me sigurno. Upropastit ćete. Pa si morao, baš mi bilo lepo, ti si dan došao. Ajde, tata, ajde, drži. Sale, gotova kafica? Gotova. Ajde, vidim. Je mogu da se ženim? Pa ako si spreman, ako si stasao, a? Pa ja mislim da imam godine. Što se nisi oženio do sad, Sale? Pa, prvo je bilo mladost, ludost. Dobro. Ludovali, skitali, zezali se, onda saobraćajka malo, pa onda posao, pa kriza, pa sve ostalo, pa onda počneš da biraš, pa ti ovo ne odgovara, pa ti ono odgovara, pa onda njoj ne odgovara. Posle toga malo godine, malo ovo, malo ono. Ja sad je došlo vrijeme stvarno, vašu emisiju gledam redovno i tako malo emotivnosti, malo zimi, ono, što uglavnom idete sa emitovanjem u tim zimskim periodima, jesenjim. I onda te uhvati tuga. Uhvati tuga, traje, znaš kako, želja i... Dobro, popili smo kafu, hoćemo malo na vodu? Mogli bi. Ajde pa lepo da se ispričamo uz vodu na miru. Ne pada kiša? Ne, stala. Pre nego što me Sale odvede na reku, skoknućemo nadomak Kraljeva da upoznamo još jednog potencijalnog mladoženju. Dragana sam zatekla u poslu. Kao svaki vredan čovek, Dragan radi od ranog jutra. Vreme je da napravi pauzu i kaže mi kakvu ženu on traži. Ćao, Draganče, deci. Ćao, Tijana. Šta radiš? Izvini što te prekidam ja u poslu. Nije nikakav problem. Ja došla da te oženim, da ti nađem neku ženu, pa ako imaš malo vremena da izdvojiš za mene. Pa izdvojit ću. Hoćeš, a? Da te prekidam? Pa, malo, ali nije problem nikakav. Šta radiš? Pa evo, nešto sad trenutno merim. Šta praviš? Pa, trebalo bi neku garažu da napravim za čoveka i tako. Hvala. Evo ti jedan cvetić. Hvala. I to je da te kupim. Jel dosta? Da mi izvedeš negdje? Dovoljno. Sačekaj mi, ispred dolazi. A, dobro, izvini. Okej. Čekat ću te. Vazi. Nemoj dugo. Vazi. Pazi da me ne... Šmekeru! A gdje ću ja? Ti ćeš ovde iza kod mene. Ja ću tu, jel? Da. Čekaj da se popnem. Joj! Dobro je, ajde. Ne znam gde ćemo Dragan i ja završiti danas, ali pre nego što saznam, upoznaćemo našeg mladoženju iz Knjaževca još bolje. Sale, nisi mi rekao otkud uopšte to da si ti prijavio za emisiju? Pa ne znam, nešto iznenada, onako, gledao emisiju prošle godine i imam neku drugu ideju, pored normalno same reči emisije Domaćine oženi se, da prikažem narodu, pošto sam ja osoba sa invaliditetom, sa veoma malim ostatkom vida, čisto da pokušam da skinem neke predrasude prema osobama sa invaliditetom, pošto se i bavim tim nekim poslom. A kaži mi, kako izgleda tvoj jedan običan dan rad? Pa, boga mi naporno, znači ustajanje pola 6. Au? Radim, normalno idem na posao, radim u firmi.
posle posla normalno kući, ako imam neke aktivnosti tu oko kuće, malo sređujem ovo ono. Tako da, bukvalno mi je dan zauzet do samog mraka. Uveče normalno društveni život, izlazak sa društvom, druženje, zezanje i to je to. Izlaziš? Da, Jel svaku noć? Pa, ajde, radnim danima tu i tamo, a već petak, subota, vikend je normalno. Pa da. Ali ljudi na tebe gledaju drugačije. Kakav je tvoj utisak? Pa ja mislim da da. Sad ja nemam, pošto sam ja sam osoba s invaliditetom, ja nemam s tim predrasude kome kako gleda. Ali ne znaš što toliko potenciraš na tome kad to apsolutno kod tebe, čini mi se, ne predstavlja nikakav problem. Da, kod mene ne predstavlja, ali kod 99% osoba predstavlja. I to velike. Misliš da ipak ljudi u ovoj sredini imaju velike predrasude? Da, bukvalno u unutrašnjosti je tako. Je li ovo tvoja kuća? Da. Tu živiš? Da. Ovo je u stvari porodična kuća Tošića. Prizemlje su roditelji. Ja sam na drugom spratu, na zadnjem spratu brat sa porodicom. Super. Žurka po ceo dan. Mo da. Tu kod mene živjela sloboda. Još uvek. U kuću nećeš da me vodiš, pretpostavljam da nisi sredio. Jesam. Možemo. Sumnjate u mene? Nećemo. Ajmo neko lepše mesto. Hoćeš negde napolju da sednemo? Idemo napolju. O ljubavi da se ispriča. Da, idemo. Spreman? Da, naravno. Ajde. Vreme je da se vratimo na Kosovo. Domaćin Marko rešio je da me povede na jedno od mesta po kojima je Kosovo poznato. U pravoslavnu svetinju. Baš je lepo. Kako se zove ovaj manastir? Ovaj manastir se zove Duboki potok. Znate kad je sagrađen? Prvi pisani tragovi postoji iz 14. veka, mada je nađen na ruševinama prethodnog manastira. Ne znaju tačne godine. On je nekoliko put posle toga rušen, renoviran, tako da je zadnja renovacija bila pre 13 godina. Pa to je skoro, da. To je skoro bilo sređenje. Ja se sećam ranije kako je bilo u odnosu na sad je baš puno sređeno. Kako je izgledao vaš život ovde? Kako je izgledalo detinjstvo ovde na Kosovu? A kao i svaka deca. Obaveze u školu. Ranije smo imali goveda, ovce, malo čuvao ovce, goveda. Imao je Ibar, mesto jezera bio je Ibar. Kupali bi se po Ibru, lovili ribe po Ibru, to ti je bilo. Posle brane se građana 72. godine, evo ta se sve već menja. Od tad jezero preuzima primac nad Ibrom, tu kupamo se, ne mogu se... Jel biste se vratili sad u taj period? Pa verovatno da bi. Šta biste promenili u svom životu da je to sad moguće? Dosta samoće me sad ovo zadnjih 10 godina. Samoće i voleo bi da nađem nekog druga da bi mogao da prekinem tu samoću više i dosta toga bi se promenilo samo po sebe. A što niste otišli nikada odavde? Pa tu sam se zaposlio, počeo da radim i onda teško je bilo da se odluči da se ode. Ili zato što je ovo vaša zemlja pa se ovde osjećate svoji na svom? Ima i toga. I ne biste ni sad otišli? Pa ne bi ni sad. Nikad? Pa nikad. Osim neke vadne situacije tu. A žena ako zahteva? Pa verovatno da ne bi. Ne biste. Znači ta žena mora da prihvati ovaj život? Pa trebalo bi da prihvati. Ako prihvati, prihvati. Ako ne... Ako ne, šta ćemo? Pa ništa, druga prilika. Ali evo, ja vam želim da jednog dana, evo, možda baš ovde da se venčate, ako Bog da. Pa hvala. Hvala na željama. Hoćemo sad da vidimo to jezero? Hoćemo. Ajmo. Ajde. Markova želja da se venča na ovom mestu će se možda ispuniti. Potrebno je samo da mu se uskoro pismom javi ona prava. Aleksandar je pravi lala. Zato me i poveo u jednu romantičnu vožnju Dunavom. Tu smo pričali o njegovom životu, usponima i padovima. Međutim, za neku ozbiljniju priču rešili smo da se usidrimo i da na obali Dunava čujem kako je on zamislio rešenje svojih ljubavnih problema. Kakav je mir ovde? Fenomenalno je. Kakvu si ženu smislio, šta hoćeš? A kakvu ženu želim? Pa normalnu ženu koja voli prirodu. Kao što je moj otac rekao, koja voli vetar, koja možda se navikne na vetar. Svašta je tvoj tata rekao. Da ti ne kažem da je tvoj tata rekao, ali što mislim da je vrlo zanimljivo, da ćeš ti biti najbolji muž na svetu jer si
rođen za papučara. Jel mi veruješ da je to izgovorio? Pa moguće, kod njega je sve moguće. Da ćeš ti svaku ženu da slušaš sve što ona kaže. Pa ne baš sve, ali dosta sam emotivan i dosta jesam takav. To ne mogu da grešim, mislim, to je u nekom stanu pravdu. Mene zanima, mora da voli prirodu, mir, da voli životinje, jer ako ne voli životinje, onda ćemo se teško slagati. I možda da, zbog toga što nisam ženjen, pa sam više pažnje okrenuo životinjama, i da voli sport. Jer kod nas u kući, ja nisam mogao se baviti sportom, mali sam debel, što kaže moj tata, to je sigurno isto rekao. Kakve to veze ima? Ali volimo sport da gledamo sve. Jesi romantičan? Jesam. Relativno jesam, pun iznenađenja, volim da putujem. Kako si iznenađivao devojke do sada? Pa svašta. Svakojake stvarima, cvećem, parfemima, izlascima, vođenje na nekim mestima gde su ostale bez daha i tako. Šta ti je važno od osobina kod žena? Da je smirena. Smirena? Da. Ti je važno da bude domaćica? Pa ne posebno, znaš. Za kuvanje ćemo lako. Godine su ti važne? Pa godine nisu nešto važne. Normalno, mora da bude u nekim zrelim godinama, znači 30, 35 do 40. A fizički izgled? Pa relativno. Da liči na nešto. Neku normalnu, da, mislim. A šta kod tebe prvo proradi kad se zaljubiš? Je li to hemija ili racionalno razmišljaš ova je dobra za mene, ovo će biti dobra domaćica, majka? To ne mogu da, znaš, ne znam, mislim, čudo je neki put jedno, neki put drugo. Ipak bih želeo ženu majka i s kojom može se normalno žive, ne da se izlazi, da se skite sve ostalo. Ali ti prioritet klinci sad? Vreme je? Pa vreme. Koje si godište? 71. Pa vreme ti je, priznajem. Jeste. Zato i kažem da nekim godinama da ipak može da rodi i sve ostalo. Sale, što misliš ti, šta je čoveku potrebno za sreću? Jako malo. Nešto izuzetno malo. U ljubavi se reći, posebno u ljubavi, u svemu. Ljudi se raduju malim stvarima. Hoćeš ti biti spreman i sposoban toj devojci koja bude ovde došla i eventualno ostala, da pružiš to malo parče sreće? Možda i više od toga. Sale, ja ti to želim najiskrenije. Hvala. I uživaj ovde, toliko ti je lepo. Dođi nam opet. Hoću sigurno, sa pismima. Ali lepše vreme da bude. Da doneseš lepše vreme. Ma i sad je lepo. I lepše sunce kad udari sunce. Jao, fenomenalno. Pa i to je. Vidit ćeš kad dođeš sledeći put. I to je velika sreća. Sigurno. Ćao, Sale. Ćao. Na mom putovanju kroz Srbiju sačekalo me je jedno prijatno iznenađenje. Prijavila nam se jedna dama koja traži čoveka svog života. Dobar dan. Dobar dan. Jel mogu? Kako da ne, samo izvolite. Kako ste, Olja? Dobro, kako ste vi? Evo, nije loše. Mogu da Izvolite, sednem? sedite. Hvala. Ste vredni? Jesam, uvek. Možemo na ti? Uvek može. Ja sam kako da ne. presrećna što nam je žena ovde. I treba da bude žena. Pa Nego šta? naravno. Red je da pokažemo šta žene znaju. Tačno, jedva čekam. A ne muškarci samo da žene trče oko njih. Jeste Sad stvarno. malo da vidimo kako to muškarci rade. Jao, jedva čekam to da vidim. I ja isto. Ja možda još više od vas. Olja, čime se vi sve bavite? Pa puno toga, ja ne znam koliko zanimanja imam. Ali svako zanimanje dobro radim. Bar tako drugi kažu. Heklam, štrikam, vezem, radim tašnice. Nameštaje pravim kućni od pločastog materijala. Sve ovo što vidite ovde kod mene, to sam ja svojim rukama napravila. Moja je želja bila da se ja time bavim. Mislim, moje su stvari sve želje. Ja svoje želje ostvarujem od prilike. A to je, mislim, to je baš neka umetnička duša. Pa da, i taj nameštaj, to je malo više muški posao. Ali nije to problem. Ali kad ih nema? Da, kad nema muškara, to radi žena sama. Može si bez nikoga, nema bez njega se može. Ali je lepše udvoje. Olja, a šta će vam muškarac? Kako šta će mi muškarac? Pa kad sve to umete sami. Pa ne treba meni muškarac da mi to radi. Radit ću ja ovo. A muškarac mi treba da imam s kim da popijem kafu, s kim da popričam, koga malo da maltretiram. Tako da, ništa strašno, ništa specijalno. Normalan čovjek, neko ko ću zaista da... Jer čovjek je socijalno biće, bez obzira. Ja imam 3 dece, živim sa 2 sina. Ali, oni odušli svojim putem, ja ostanem sama. Pa ne možete vi samo gledati u džinđuve i u heklano i sve. Trebate izaći sa nekim, trebate otići na godišnji odmor, trebate dočekati s nekim novu godinu.
Treba ti 8. mart proslavi. Kad smo mi do kafe stigli, ajmo popijemo kafu napolju. Hoćemo, kako ne. U jednom od opustelih sela nadomak Raške krije se pravo blago koje je čekalo mene da ga otkrijem. Dobar dan. Dobar dan, maže Bog, kako, otkud Bog ti vam ovdje? pomogao. Evo mi došli da ženimo Nikolu. O, kamo sreće, Bože, pomozi da to bude. Je li on blizu negde? Eto tamo kuća. Hoćete da mi pomognete, da me odvedete do onda? Ajde sa mnom malo. On je tako drago, on je tako dobar, radi, ima puno i kuću i u Rašci kuću i svega ima, samo da se oženi, da ima dece. Samo još to pa. Spreman on za ženitbu? Pomogli, i prespreman. Jel da? Jeste vi komšinica? Ja sam dođem sestra od strica. A, sestra! Da, od strica, tako je. Pa dobro, sestra je sestra. Kakav je brat? Vredan je, dobar je, pošten je. Sve, ovaj kraj je ostao pust, bilo bi lepo da ima neko dete da napravimo. Jao, pa ajde, valjda će biti. Kako bi mi voleli. Tako, evo dole malo niže je kuća. Hvala vam lepo, prava ste sestra. Prijatno. Nikolu sam kao i svakog pravog gazdu sa sela zatekla u poslu. O, domaćine. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Hvala, lepo, bolje vas našli. Ste vredni? Jesam. I? Pa i ja sam vredna, evo. Jeste uspeli da nas nađete? Veliki put sam prešla do ovde. Jeste li uspeli da nas nađete? Jesam, uspela sam. Hoće kiša to? Hoće. Ali će da prođe vrlo brzo. A gde ste se tako sredili? Mene čekate danas, pa niste znali kad ću. Očekivao sam vas, ali nisam očekivao baš danas. Neka, super je da ste tako spremni za žene. Ste takvi... Tako se spremate i kad treba da dođe neka... Da. Stvarno? Stvarno. Pa baš lepo. Domaćine, mogu ja nešto da pojedem, popijem, da sednem? Možete, samo ako vam donesem. Pa ajde, da vidimo kakav ste domaćin. Čekat ću ja, nema veze. Mislim, iako kiša padne, nije strašno. Neću se istopiti, jel tako? Neće da padne, baš zbog tebe i mene. Pa neće, valjda. U Knjaževcu se uveliko razvio razgovor na temu devojaka. Jel si imao puno devojaka? Pa, možda nekih 10-ak veza. Bio i te neke školske ljubavi, bilo je nešto kao i ozbiljno, ali sve u svemu ne žalim se dobro. A kakav si kad se zaljubiš? Pa dosta emotivan. Znači sve dajem za ljubav, nema... Jesi ljubomoran? Ne. Znači nemam problema s tim uopšte. Ali daješ se 100%? Da. E pa, kakve devojke voliš? Fizički? Fizički? Pa naravno, zgodnije. Što se tiče boje kose, nemam problema. Pa nijedna ljubav do sad koju sam imao nije bila slična. Znači, totalno iz jedne krajnosti u druge. Znači, svaka ljubav je na svoj način drugačija. Kakve bi žene voleo ovdje da dovedeš? Bukvalno mi je potrebna žena koja može mene da isprati. Znači, pored posla i pored tih nekih kućevnih potreba, aktivnosti. Nemam pojma, prvenstveno da je dobra po duši, znači da nemam, pošto volim da živim opušteno, bez ikakvih scimanja. Kroz sve sam prošao, tako da... A jesi imao žene sa decom? Jesu. Kako to izgleda? Pa, okej. To ti ne smeta, jel da? Ni sad ti ne bi smetalo? Ne, uopšte. Ti još nisi tata? Ne. Jel bi volao da budeš? Naravno, da. Jel to jedan od ciljeva da se osnuje porodica? Pa ja mislim da je jedan od glavnih ciljeva. Dobro, možda kažeš neke svoje osobine? Vrline, znači, pored toga što sam vredan, pažljivo, volim tu neku higijenu. Pedantan? Da. A najveća mana mi je što sam po prirodi, a ne bi trebao da budem u nekih stvari, znači brzak, znači to sve bi za sekundu da završim, nestrpljiv, znači bukvalno 300 na sat. A šta ti može da poručiš tim devojkama koje bi ti eventualno pisale? Dođite da se družimo, zezamo, provedemo tih par dana zajedno, pa ko zna možda i zaljubimo.
Ajde da im pošalješ, ja ovo nikad nisam uradila, ali aj sad. Ajde da im pošalješ poljubac, hoćeš? Super je to bilo. Sale, ja moram da idem. Čekam još domaćina koji žele da se žene. Sa zadovoljstvom da Pa da pratim pohitam. do... Kakav si džentlmen? I pratiš me. Drago me da smo se upoznali. I meni, Salence, želim ti da ti dođu te neke divne devojke ovde, koje su te zaslužile i nadam se da će biti isto tako vredne, ma bar upola ko ti. Drage moje devojke, čule ste. Sale je, ako mene pitate, ulov i po. Momak ovakvog kova neće još dugo biti sam. Zato ne časite časa. Pišite mu. Voleo bi ženu neku 35 do 40 godina. Da bude crnka, visoka. Da zna šta hoće. Vredna. Da bude beskrajno šarmantan. Poštena. Neke moje visine. Potrebno mi je, tražim i želim da budem žena.